Hvala vam što prisustvujete izrastanju semena slobode i pravde u senci jednog vihora, uragana, laži i prošlosti koji nam je danas okovao Beograd. I ima neke pravde u tome da u senci tih događanja danas ovde na ovom mestu izrasta novo drvo slobode, izrasta neko bolje sutra za svakog našeg čovjeka. Ono što danas živimo i što nam poručuje i kako nas šikanira i maltretira Aleksandar Vučić sa svojom kamarilom, to su Srbi radili samo njeni neprijatelji. Ograničavali su nam slobodu, pa čak i slobodu kretenja, to smo se uverili 13. aprila, samo pre nekoliko dana, kada građani iz cele Srbije nisu mogli u sopstveni glavni grad da dođu, bili su sprečeni da se slobodno okupe. Tražit ćemo odgovornost za sve ovo što su radili, sve ove bahatosti, za sve ono što su uništili u Beogradu, u Srbiji, ono što planiraju da unište, pokušat ćemo da ih sprečimo.